Ti si u mom životu kao što je čarobna frula u pjesmi. Ne nalje. O, grofe, moj. Ne znam više što ću reći dalje. Možda Turci sa... Ne, Turci, o. Vjerujem ti, ne dereš se prema njima, ne... Već ti je dadoh od prvoga dana. Da, pričam dok trčim ili tek kad dođem? Pa derala sam se tamo, kak nisam? To. Čekaj, moram se prekrižiti. Jebem li te živote i tebi. Pozvao sam od vašeg oca, ukora. Sad idem, opet sam krivo, dozvolite da se predstavim. Nema veze. Pičku, ma. Ali nije o meni riječ. Nemoj je dirati za ruku. Vaš otac je nedostižno. Uzvišenje. Našto takovo pitanje, daj mi izvijezivicu da ima, ali ga u sebi. Branit ćemo našu slobodu. A kako to mislite izvesti? Pičku, mire, ma sva seme, a ja mislim sad idem na druge dijel. E, jebi ga sad opet ono, ajde. Ko se smije, ko idiot, jebat? Nemoj me, on sve mogu te gledat. Opet ćeš ko konj. Zamrz. Kako hrabrost. Jebem ti scenarije, sve li se. Ajmo ovako. Mili moj. Okej. Čik, gore. Šta da se ne ustanem? Nema, ja bi sve prošla u ma... Kraljevo te, nemoj voda čitave Slavonije. Prestat buć, jebem te.